čaršiju, dobre vibracije u Slobodnoj čaršiji 12. aprila u Novom Pazaru. Našu emisiju Dobre vibracije možete vidjeti, cijelog dana ćemo biti ovdje. Kao što vidite, ogroman broj ljudi, čaršija nikad nije imala više musafira. Prema tome, dobre vibracije u Slobodnoj čaršiji. Neka ovo bude znak da smo svi slobodni građani i da su svi dobrodošli. A mi, kao i uvek, za sve ljude, za svu decu, za sve koji su došli u Novi Pazar, pružamo ovoliki zagrljaj. Vidimo se tokom cijelog dana. Da li čuješ me, da li vidiš me, da li smo rulja ili još smo osobe? Pronađi me, pronađi se dok imate... U dobrim vibracijama, u Slobodnoj čaršiji, sa nama je danas gospodin... Dragan Petrović iz Ratkova. Iz Ratkova. Vi ste pešačili preko 400 kilometara. Nije 380, 440, nebitno, ali da zaokružimo na 400. I recite mi, kakav je osjećaj doći u Slobodnu čaršiju posle toliko kilometara? Podmladio sam se za jedno 15 godina kad sam ušao danas u Novi Pazar. Moram da vas pitam, pošto razgovaramo o tome, šta je uopšte, do duše, ta borba u svima nama traje jako dugo, ali od kako su studenti ustali, ustala je cijela Srbija, ustao je zdrav razum. Šta je vas najviše povuklo da krenete i to pešice? Pa, ja sam sa ovim današnjim dolaskom u Novi Pazar zaokružio 1000 kilometara pešačenja. A povukla me i energijom je davala ova naša mladost, ova naša svetla budućnost. Ono što ja kažem često, nisu u gradovima, nije ništa to što obeležava grad, ali to su ljudi. I čini mi se da su ovi mladi ljudi prosto oživeli taj deo Srbije. Cijelu Srbiju su digli na noge zato što je život ušao u svaki grad. Upravo tako ta mladost i ta lepota i ta opet naglašava naša svetla budućnost nas je podigla, daje nam snagu da nastavimo, da digli su nas, jednostavno su nas podigli, oživili su nas, baš su nas oživeli. Tako da oni su rešili našu budućnost, pre svega njihovu, pa onda i našu starost. Ja imam 54 godine, mator sam ja, ali oni treba da nastave da žive. Ovo je možda u Srbiji i prvi put da se dižu ljudi, da nisu protiv nečega, već za nešto. I da nema borbe, već samo ljubavi i šetnje i kilometara zagrljaja, poljubaca, suza. I mislim da se nikad nismo susreli sa ovako nečim. I mislim da je ovo neverovatna stvar za kompletnu Srbiju, zapravo za ljudski rod, da je u nama proradilo ono ljudsko, a to je ta empatija i ta ljubav, da nema ničega sem našeg glasa, poljubaca, suza i zagrljaja. Upravo tako kao što ste rekli, znači samo ovde se radi samo o ljubavi. I ljubav, ljubav, ljubav i ljubav. I ne možemo, ništa drugo ne može da pobedi gluposti nego samo ljubav. Tako da, a to me i vuklo. Od kako sam krenuo, ja sam u nedelju ujutru krenuo prema Pazaru i samo me je ljubav vukla. I baš sam malo pre pričao, čak i u Valjevu sam dao intervju. Pitala me gospođa za umor i za bolove. Umor ignorišem, a čak kad osjetim neki bol. Ja sam ispred sebe video studente i video sam tablu Novi Pazar grad. I onda sam samo još više ubrzao korak. Ja sam u ponedeljak prešao 100 kilometara. I uveče sam spavao 4 sata, utorak sam nastavio dalje. Znači, samo ljubav i ništa više. A ova deca i ovo što sve ovde sad vidite, evo pogledajte ovo. Da kažemo Novi Sad, pa Kragujevac, Niš, pa Beograd. To se samo dešavala ljubav i ništa više. I ovo sad ovde što gledamo, ljubav. Znate koliko su meni, izvinite molim vas, znate koliko su meni, znači to sad pred sam ulazak u Novi Pazar, da je već masa dolazila sa kolima, znate koliko su meni ljudi
da li energije. Dok sam dolazio sa pozdravima, pa su stajali da pitaju da li znaju da ja šetam 400 km. I neverovatno nešto, znači, ne znam, stvarno, ja ne mogu da savladam emocije, jednostavno ne mogu da savladam emocije. Ovo, ne želim ja znam da me svi me znaju i ne želim ja nikakvu popularnost, samo toj našoj mladosti, našoj svetloj budućnosti, našim Nobelovcima. Da dam podršku, ništa više, samo to želim da uradim i ništa više. Prostite mi, molim vas. Ne, hvala vam puno što ste došli i hvala vam na svemu. Ovo jeste istorijski trenutak za Srbiju, ali pogotovo za Novi Pazar i za ceo Sandžak, zato što smo mi sada na mapi Srbije i ljudi prosto koji nikada nisu bili u Novom Pazaru, u ovim krajevima, mogu da dođu i da vide da mi nismo neki drugi ljudi, da smo mi ljudi i da mi želimo da sa svima da budemo jednaki. I hvala vam što ste učinili i našu sredinu slobodnu i vidljivu. Upravo zato što je Novi Pazar u pitanju, zato sam i došao peške iz Ratkova. I nikad nisam bio u Novom Pazaru i samo zato što je Novi Pazar u pitanju, zato sam i došao peške ovde. I hvala vam svima. Hvala najviše ovoj našoj deci, još jednom, što su nas podigli iz učmalosti i već mislim da se ponavljam, ali ja bih zamolio tu našu decu da nam oprašte što smo ih doveli u ovu situaciju. Poklekli smo i nismo smjeli to da im dozvolimo. Oni su sad trebali da putuju negde po svetu, bave se sad ovim s čime se bave. Ali nema veze, bitno je da su nas podigli i mi ćemo da ih podržimo i oni će da žive kako treba. Neće da izgube mladost kao mi što smo izgubili. Neće im biti oteta mladost. Mi smo dosta tražili slobodu van granica Srbije. Ovo je trenutak kada tražimo slobodu u svojoj zemlji. Hvala vam što ste doneli slobodu u svaki grad u koji ste zakoračili. Ja mislim da je Novi Pazar najslobodniji grad. Hvala vam svima na tome. Hvala vam puno. Hvala i vama. Uživajte. Bravo! Ne, svi smo... Dobre vibracije u slobodnoj čaši, a sad evo stojimo ovde, ja želim zaista da mi svi govore kako sam lepo zahvaljujući ovim divnim damama koje su pored mene. Molim, kako se zovete? Saro Ikanović. Fatima Bekrić. I kako se osjećate danas? Pa mislim da se danas osjećamo kao nikad do sad. Baš posebno, baš lepa atmosfera, osjeća se u vazduhu kao što sami vidite. A šta znači za vas ovaj dan? Mi smo imali još protesta i svega toga, ali čini mi se da je ovo, ne čini mi se, ovo jeste najmasovniji. Došli su ljudi iz cele Srbije, ustali su ljudi iz Novog Pazara, čini mi se da je to najveći možda i moj utisak, ali zapravo i najveća stvar koja se dešava ovde. Pa potpuno bi se složila s tobom i jesu ustali ljudi iz Pazara, ali ustali su svi iz Srbije, svi su sa nama tu i osjeća se isto kao da su ovde sa nama odrasli i baš je lepo i mislim da se ovo nikad više neće ponoviti i mislim da je ovo velika stvar ne samo za nas nego i za buduće generacije. Šta je tebe potaklo da kreneš ovim putem? I blokada, i šetnji, i da budeš dobar domaćin ovim musafirima koji su stigli i prosto ovako lepu sliku da šaljemo cijeloj Srbiji, cijelom svetu. Ovo zapravo nije samo stvar Srbije, ovo je stvar čovečanstva. Da ljudi ustaju bez i jedne ružne reči, da se ljudi još više okupljaju, da imaju samo zagrljaje, poljupce i pozitivnu energiju. Pa baš ta ljubav koja vlada ovdje, to me podstaklo i mislim prija svima, stvarno je prelepo. Ne znam šta bih više dodala, baš je prelepo. Stvarno. Kakvi su tvoji planovi za dalje? Hoćeš li i dalje biti na ulicama kad god se ukaže prilika? Pa naravno ja kao sa svima što su ovdje ću da nastavim do kraja sa tom nadom za koju se svi držimo. Ćemo do kraja da istrajemo, nadam se svi. Je li ova borba drugačija od svih borbi? Ono što smo mi i učili kroz istoriju, da smo uvek morali da se borimo protiv neprijatelja. Mi ovdje nemamo neprijatelja, mi ovdje radimo nešto za sebe. Pa jeste, mislim da je najviše što svi delujemo kao jedna cijelina i mislim da je to nešto što će
izdvoji sve ovo što se trenutno dešava. I kako ste uopšte došli na ideju da ovako lepo izgledate? Meni je ovo fenomenalno kao razglednica. Pa stalno, mi koristimo bicikla baš i onda rekao hajde kad ih već koristimo da ih malo ukrasimo i da budemo malo upadljive. Jel bi možda, evo vidimo ovu lepu sliku u dobrim vibracijama, jel bi možda bila i poruka našim novopazarcima da malo batale ta kola? Mnogo je lepo voziti bicikl i mnogo je čistije i mnogo je preglednije. I brže i lakše i sve lepše je stvarno na biciklu. Neki vid treninga ujedno. I nekako se malo više družimo kad vozimo bicikla. Jeste, ja se isto slažem. I ne moramo da plaćamo gorivo koje je sve skuplje. I za kraj, samo što imamo da kažemo našim gledaocima, koja bi vaša poruka bila? Širite ljubav. Pumpaj! Mnogi pitaju me šta se ovih dana radi, ja im svima kažem evo na blokadi. Ustali su studenti i ne žele da sednu, mi smo na blokadi i pravimo ovu pesmu. Sve što nama treba mi imamo na blokadi, ajde sada vidimo šta vlada će da radi. Svi u blokade, svi u blokade. Pazar je svijet, Pazar je slobodna čaršija, emisija dobre vibracije na taktu u slobodnoj čaršiji. Ovo što možete da vidite je upravo atmosfera iz našeg grada. Istorijski trenutak za naš grad, ovoliko musafira na jednom mestu, ovoliko pozitivne energije, različitih ljudi koji imaju samo dobre reči za vas, zagrljaje, poljupce i osmehe. Uživajte, zapratite nas na YouTube kanalu i Instagram stranici Takt. Ne dozvolite da vas iko izbaci iz takta, kao ni mene. Pumpaj! Svi u blokade, ne daj da te vlada krade, reci da u blokade dok vlada te...